Se misliš da će da padne kamera? Sve vam pokažem na čemu stojite. Konstrukcija. Možda da malo napraviš potporu da se vidiš. Imamo live, da li će Konobar omašiti naš naručbinu. Mi smo u ovom restoranu, Konobar svaki put omaši naručbinu. Niko me nervira. Nije meni problem da jedem nešto drugo, ali on je lik mi ukazama na meniju i onda nešto drugo. Vidiš velika glava. Sam ja bliže. Sjeli smo da jedemo, da doručkujemo. Naš posljednji doručak u Meksiku. Ne. Šta da sam tužna? Pokon dan ćemo svi da plaćemo, ja neće toliko ne ide. I sad ćemo da jedemo ako nam donese naručbinu, pošto smo jako neorganizovani. Ljudi, ja se sjećate kad smo rekli da će sigurno da omaši. E pa za sad je omaši, otražili smo zeleni smoothie, on je donao žuti, znači ovo je sve samo na zeleni. Inače došla je Jelena upravo. I sad ćemo da imamo doći pogoditi ostatak, ali znam da neće. Nastavljamo, nisu mi doneli vodu, ovo su pogodili, iako sam rekla da neću hleb, a njoj nije došao avokado, a rekla da hoće avokado. Sad ćemo da vidimo što ću ja da dobro. Da. A inače, juče su nam isto sve omašili svima, znači nas sedmoro i svima omaše i danas. Znate šta je fora, mi uporno idemo ovdje, iako sve maše. Nije si stiglo dobro. Same. Čisto se zabeleži da su svima omašili. Evo nas na plaži, uzela sam ovaj kačket od Kitty. Da ga stavim za sliku i stoji mi baš loše. Ali to će na slici biti dobro da se remontira. Ovo inače, ja sam ovaj kačket naručila sa eBay-a pre tipa 3-4 meseca i nikad mi nije stigo, ispalili su me, tako da zato ću uzeti sad od nje i idem na bazen. Idemo da slikamo. Da, bila je kiša. I šta sam još htjela kažem, pokupali se, popili piće, ostatak ekipe na masaži, mi čekamo da oni završe masaž i da mi idemo na istu, jer zašto da ne? Ovako izgleda, baš je simpatičan. I tu ćemo napraviti lepe fotografije. Inače, presmešno mi je što smo mi na Karibskom moru i došli smo na bazen da se slikamo, znači koja je ona prirodna katastrofa. Mnogo lepo. Gledaj ovo, molim te. Maro, završiš, nije ti ovo. Znam, uvijek ako se zavljaš neke gluposti, znači ništa normalno. Ništa normalno, da. Yes, uvijek bude tako. Ja sam profesionalac, vodič pre svega. Ja ne mogu stavim. E, ovo je već nešto, sad razgovaramo. Da, da imam nešto metafijenno. Ja tako pojmi čokolatre. Kada prizivamo kišu. Nemoj. Evo je, evo je. Stvarno? Ne zezam. Palo mi je nešto. Prizvala sam kišu. Ljudi, krenuo je pljusak kao nikad u životu i sve će da nam zoomiram da vidite. Ne znam da li vidite, ali ne, ne vidite. Lepo li masaž u Meksiku da ja vas pitam. Stavno ćete dalje. Kupali smo se po kiši, videli ste na storiju što sam okrećala na Instagramu i sad smo ovdje ispod nečeg drvenog i čekamo hranu i Maša, Sheila i Luka su na masaži i ispričat ću vam šta im se desilo. Sve o svemu njih treba se otišti na masažu jer su mislili da je masaža 20 evra. I završili su masažu i rekli su im da je masaža 100 i nešto evra. Tako da sad im nije dobro tamo i najsmešnije svega, Luka se još uvijek masira i on nema pojma koliko košta masaža, on misli da je 20 evra. Što je najsmešnije, nas četvoro smo čekali da oni završe, da mi odamo na istu tu masažu, ali ipak nećemo. Tako da snimit ćemo njih. Ma idemo. Znači 360 evra za njih troje. Za malo i mi. Znači da smo krenuli ranije. Sreća pa nismo prvi otišli. Sva sreća pa smo ostali u sobi, brate. Sreća, ovo zvuči sebično, ali... Izvukli smo se. A kažu, vi plaćate hranu danas. Bukvalno su nam samo to poslali. Poruku i telefonu. Piće vodu sa česme, ne zna da se pije. O Bože. Haos, čekamo da prestane kiša pa idemo... Nigde ne idemo zapravo, ostajemo ovdje, ali čekam da prestane. Idemo, duživamo ceo dan. Evo ljudi, stigla nam je hrana, kiša nestaje iz nekog razloga još uvek i to me zabrinjava zato što hoću da se kupam posljednji dan. Ali dobro, svakako je jako lepa atmosfera. Uglavnom, sada ćemo da jedemo i valjda će proći. Ne znam da ste vidjeli na storiju, ali moja cesar salata se sastoji od 5 listova ovih koje sam ja mogla da uberem sama i stavim. I korice hleba. To je cijela salata, ljudi, možete verovati.
Bukvalno sve što mogu da radim s njom jeste da se hladim, pošto je vrućina. Što je to? Da smetuti, kako ti kaže, ne dam hrana nego udelim. Da, da mi je pola sandviča takođe katastrofa. Inače u Meksiku je mnogo lepa hrana. Ovo čak i krompir nešto mi je, kao da je buđev. Loše sve. Da. U Meksiku ajde, mnogo... Ajde, ne želi puno. Luksuzni restoran. U Meksiku inače mnogo lepa hrana, ali ovaj resort... Ali bolje da ideš u neki lokal na ove. Zato je kafa ružno sve. Ove, inače, prvi put da sam jela ružan obrok ovdje, stvarno. Ne znam šta se desilo. Bravo! Vi ste bogati. Nisam nekako odzva me bole. Kalina, kao da oblačimo nešto šta. Kako ide, Šela? Mnogo dobri pesma. Lena, možda poziraš svoj dance? I da nam kažeš šta ti se najviše svidilo u Meksiku, šta nam preporučuješ, ukratko je nešto onako. Ja vam preporučujem da putuju sa vama, znači vas šestoro da okupem i da idu sa vama, inače će biti bez veze u Meksiku. Pazi, to je malo nemoguća preporuka, ali nije loša, priznajem. Šalim se, hrana. Da. Sve što probate je super. Naprimjer, ja sam izbirljiva dosta, ali sve što smo probali je bilo super, sam ove salate koje se ne može ni nazvati salatom. Ej, Janine porcije su postale veće u ovom Meksiku. Što mi kapljava na glavu? Kako je počela, mislili smo da ništa neće jesti. Bež, Jano, bež. Marijači na plaži, to obavezno naručite. Da. Ovaj, ako imate više od 18 godina, tekila je dobra. Ovaj, i ne znam, plaže, sve. Sve o od 0 do 10, koliko bi ocenila? Milion. Milion. Ljudi, ja sam vodič već 2 godine. Ovo mi je najljepše putovanje do sada. Juuu. Gotovo. Da, to govori sve. To kaže dosta. Dosta. Ko će sljedeći? Ajde ti reci. Šta? Imam isti peškir. A šta radi, zajedno smo ga dobili. Da. Ako možeš da kažeš za vlog šta ti se sviđa kod Meksika, šta preporučaš drugima ako neko dolazi i uopšte neki tvoj utisak ukratko da ne bude ono 100 godina. Pa pazi, na prvom mjestu hrana, energija, to ljudi, Jana rekla, to je. Lepo vreme, Jana me iskopirala, ja sam joj dao ideju što da kaže. Jednostavno, raj u jednoj državi. Da, stvarno, ne znam što je. To je bitna, onako najbolje objašnjenje svega. A koji dan ti je bio najljepši? Holbuš ostalo. Meni prvi, cenote. Meni Holbuš, mislim i to je prelepo, mislim sve je prelepo. Sve, ne može, da, ne može. I masaža je odlična u Meksiku. Stivila sam to, rekla sam im šta se desilo. Maša, ćeš ti? Ajde. Ja sam se zavalila s kavicu ovdje. Da. Ti se razbolila. Živoli. Da, kao intervju. Izvolite, gospođa. Isto pitanje. Isto pitanje. Ako želite doživjeti putovanje života, Meksiko je definitivno vaša destinacija. Ponavljam, ljudi, klopa, plaža, znači u životu nisam vidjela ovakve plaže, nigdje ovo je... Pesak, da. Ono, raj na zemlji, to ne možete doživjeti preko videa, ni preko fotke, ni ničega. A najljepši izlet mi je definitivno prvi, cenote, ziplajnovi, kajak i prvo ono gdje smo se zapravo mi svi zajedno nekako ono, spojili i izbližili. I zato što je to bio jedini izlet gdje smo bili sami samcati bez drugih ljudi. Bez ekipe, da, jeste. A to smo mi još pričali, možda nam je bilo lepo i zato što je to bio prvi put da nešto radimo i onda su onako sve bilo sveže i novo. I da smo tako doživjeli nešto, ono, da, wow. Da, bio nam je šok, da. Ne znam, sve je lepo bilo. Joj, hvala ti puno. Sada ću plakati, ja, realno. Isto, kad se budem pozdravljala sa svima vama. Mi danas u sobi, nas tri, Lena, Marija i ja, i kad sam bila opis od Šela, ovako mi smo sudice brišemo svi. Moj ukolo. Sutra kreće opis, moram ga dobro smisliti, moram pobijediti u opisu. Bacite Meksiku zapis. Jesi! Šta ćeš ti da nam kažeš? Ali, pa znam, jeste da su oni sve rekli. Ti me intervjuješ i budi kao novinarka, ja ću da odgovaram na pitanje. Ček da smislim, stani, hvala. Prvo mi je cijeni putovanje onako od 0 do 100, znači do 100. Bukvalno 150, znači ono... Nije, na primjer, 99. Ne, bukvalno, znači ono mi je jedno bukvalno najbolje putovanje koje trebalo onako da izdvojim, to je bilo ono u top 3 putovanje. Da, ja sam ti cimerka, što možeš da kažeš kakva sam osoba za cimerka? Najgora cimerka koju možeš poželjati, niko nikada da nije spao u sobi, ona se budi noći, skače po krevetu, pali klimu, gasi klimu. Ona je ustala noću i počeo se deri na mene dok sam ja spavala, ja sam, da ne kažeš.
Uplašila sam se mnogo. Znači, joj, izvini, a ko zna, ja to kažem, ko zna šta ja radim kad sam sama kod kuće, pošto živim sama, da. I ona možda me sečerim, bukvalno će skočiti kroz prozor jednog dana. Tako da nikad jedno cimerko, šalim se, volim ti puno. Aww. I ti si najbolja cimerka na svetu. Hvala ti, lepo mi je bilo ovih pa dana s tobom. Živjeli smo. Napravili haos u sobi totalni, ali dobro, sveći pa smo obe ono kao haos. Ja mislim, ona žena što se posprema kad uđe u našu sobu, samo se prekrsti i pomoli da izađe živa i zdrava iz naše sobe. Najbolji izlet, bukvalno ne mogu se odlučiti, jer bukvalno imamo mix kao chilla. Da. I imamo avanturu. Jel ti više za chill verziju ili za avanturu? Bukvalno pola pola, ja sam ali iznad, znači mora da bude oba. Ali ja sam malo više za avanturu kad smo ovde, ne znam što, inače sam oko chill osoba, ali tako kad odem negde volim malo više ono. Ali opet voliš i da malo uživaš i sediš na plaži. Volim, na primjer danas smo samo sedeli na plaži i bilo je taman. Da. E, da ovo ne bi trebalo 100 godina, prelazim na Shailu. Hvala ti na izdanom vremenu, uživaj. Mašu, ukrala si mi Shailu. Ajde, prva sela, nek ti ispriča pa ćemo. Opala. Ništa, pričali smo o tome kako ti je bilo, reci nam da, dobre strane, loše strane, ima nešto loše. Ono, da se ono ima zasjeti. Ili imate neko loše iskustvo? Pa, po Marci. A bilo je lepo, bar mi je lijepo. Ali je bilo skupo, da, to i znaju što se desilo. Da, ja sam slušala bukvalno sve vas dok se snimate, što ja trebam da se ponovim sa što. Ej, loša, evo stvar, setila sam se, prehladila se. To je loše. I si dobro sad? Pa ni isto sam. Obzirom da smo stalno na ovoj sparini, na vrućini, na 40 stepeni, a gdje god uđete klima dere, znači na 16. E da, to je ono što možemo kažemo klime ovdje, znači ljudi nisu normalni, pošto je na minus 50. Da, ali dobro. I eto, skoro svi su se prehladili. Skoro svi u jednom trenutku smo imali taj moment kad malo nismo dobri sa zranjem. Ali što se tiče Meksika, savršeno. Znači, nema ni jedna jedina mana da se može naći. Izleti su fenomenalni. Svaki bolji od boljeg. Ono, svaki dan dođeš i očekuješ nešto. Recimo, prvi nam je bio fenomenalan onaj cenote jer je to nešto magično i nešto što nikad ranije nismo. Ne možeš što doživiš kod nas u Evropi. I ne postoji na kraju. I bili smo, to je to, top, nema dalje. A sutradan onda odemo na drugi i ne očekujemo što da bude toliko dobro, ono bude isto tako, predobro. I svaki dan tako, tako da, bukvalno svaki dan je bio predivan, svaki trenutak. Yes, stvarno, zauvek ćemo pamtiti. Da. Samo mi što idemo. I ekipa isto to. Da, inače možete pogledati kod Čeli, kod Maše njihove vlogove. To je kao drugi ugo svega ovoga. Tako da, sada imate tu informaciju ako želite još klipova iz Meksika. I to je to, hvala ju. Ostaje nam gospodin Mogli. Ti kao svjetski putnik, pošto rekla sam u prethodnom vlogu da si bio u baš mnogo zemalja i da znaš baš puno o tome, možeš da nam kažeš onako, jer ti ovo je jedno od boljih putovanja, jedno od gorih putovanja? Pa ovo nije jedno od boljih, ovo je po meni najbolje putovanje do sada. Rekla sam baš kad si pričala za plažu, onu u Holbox ostrvo, da je jedna od lepših plaža. Da, definitivno najlepša plaža koju sam vidio i što se tiče Meksika, mislim da je nemoguće izdvojiti samo jedan izlet, znači obilazak jedan od sedam svjetskih čuda, Chichen Itza, fenomenalne cenote. Plaža, evo kao što vidite, rajske plaže, palme, hrana izvanredna, a ono što je najviše ostavilo utisak na meni, to je svakako ova ekipa. Nevjerovatna energija i nadam se da su svi uživali koliko sam i ja. Jesam ja bar i drago mi što smo se upoznali prvi put i baš je bilo lepo deliti ovo putovanje s tobom. Takođe. Hvala puno. Ništa ljudi, to je to. Mislim da nisam nikog zaboravila. Nije nas puno, ali smo jaki. Ima još jedno. E, nije Jani pao kokos na glavu, to vam se žalila u nekom videu, ali nije pao do kraja, živa je. Malo falilo. Zamisli sad padne, ovo je bio najbolji video. Sklanjaj. Ne. Bori se bre. Ne. Ne diraj mi dete. Nešto je stvarno palo. Ne diraj mi dete bre, da ti dođi vam. Da, inače ja sam ovdje najmlađa. Volimo se. Ja sam ovdje najmlađa od svih i onda su svi u fazonu, ja sam njihovo dete i tako to. Čuli ste male utiske, pošto danas smo samo na plaži, blejimo, ne radimo ništa zanimljivo, pa rekao da iskoristim da ovaj vlog bude potpuniji i zanimljiviji, da vam ispričamo sve to. Čuli ste njih i evo da vam pokažem naš pogled
prelep, prelep, prelep i ovdje ću završiti ovaj deo sa plaže jer ćemo mi uskoro da se pakujemo i da idemo do grada da kupimo te neke suvenire i idemo u Bath & Body Works, moj omiljen brand svih vremena. Tamo su najsavršenije sveće, mislim ako me pratite već znate Bath & Body Works. Znači ljudi, ja kao luda osoba vraćam se, kupila sam Stefanu sombrero jer mi je tražio i vraćam se kroz grad, nemam gdje da ga nosim, ovdje mi je ranac. Ovdje mi je Bath & Body Works kesa, inače da, bila sam u Bath & Body Worksu. Bath & Body Works je moja omiljena radnja ikada i ona nema u Evropi i jedva sam dočekala da dođem u nju. I tipa jedno 7-8 godina ja maštam da dođem u Bath & Body Works i konačno sam došla. I žena na kasi, pošto primijetili su da se mnogo razumem u cveće i da znam mnoge mirise i sve to, pitali su me par pitanja i rekla sam da sam iz Srbije i da u Evropi nemamo tu radnju i bukvalno samo što se nisam raspoložila pred njima, znači do te mere dolazi. Kupila sam par stvari, nisam htjela da preteram jer sljedeći mjesec idem sa Stefanom u Los Angeles, a Los Angeles je center Bath & Body Worksa, tako da ići ćemo mnogo veću radnju, sigurna sam. Iskreno ušla sam da kupim samo jednu sveću, eventualno dve, a sam na kraju kupila dve sveće, tri kreme za ruke i pet onih hand sanitizera. Bukvalno ne želim ni dinar jer to mi je najveća želja, samo što se nisam rasplakala u radnji, tako da ova kesa je zlata vrijedna. Samo se nadam da ću uspjeti da transportujem sve to nekako do Srbije jer apsolutno nemam mjesta u koferu. Vidjet ću što ću da uradim, bojim se za svoj transport stvari. Ali već uspjeti, inače završili smo sa plažom, ja sam došla do grada da kupim to što mi treba, sad se vraćam prema hotelu, pakujem se, spremamo se i sve što mi očekuje. I idemo još jednom da se prošetamo svi zajedno posljednji put u Meksiku, za sada nadam se da ću se vratiti jednom, vidjet ćemo. Uglavnom odoh pa se čujemo poslije. Evo me kući da vam pokažem na brzinu što sam sve kupila, mada vidjet ćete kroz klipove svakako. Dve sveće, Bath & Body Works Cider Lane. E sad, objašnjenje mi piše na španskom i to ništa ne razumijem, pa ću nakon danas klipova reći ćao, na što miriše. Druga je Mahogany Teakwood, predivna, inače tražila sam jesenje sveće. Bile su mnoge, mnoge lepe letnje, ali nekako sam htjela jesenje jer to je moja omiljena sezona za sveće. E sad, nisam normalna, htjela sam da kupim samo jedan ovaj, ali dobro. Uzela sam Peach Bellini, Japanese Cherry Blossom, jedan od mojih omiljenih Bath & Body Works mirisa i imala sam ovu sveću, ali sam je slomila. Vidite kako je sladak, zove se Sprinkle Donut i miriše kao krofna. Imamo ovaj So Berry Sweet, inače imam pesak svuda po prstima, izvinite. I imamo posljednji Sweater Weather, još jedan pravi jesenji miris. Imam tri kreme za ruke, nije kao da nemam dovoljno, ali prosto to je Bath & Body Works, nisam mogla da im odolim. Izgledaju kao Tempere preslatka, imamo Vanilla Buttercream, imamo opet The Japanese Cherry Blossom i At The Beach. Tako da vidjet ćete kako šta miriše u narednim klipovima, ali ja to samo brzinski posljednik. Sad idem da se spremam za grad i čujemo se poslije. Evo me ljudi, spremna sam za grad, izlazim upravo, sad je negde 9 sati, izlazimo da se prošetamo na kratko i vraćam se da se spakujem, imam baš puno stvari, tako da to je prilike plan za večeras, nećemo više snimati, ali ću ovaj vlog spojiti sa onim kada se vraćam, tako da vjerojatno ćemo se sljedeći put čuti iz aviona ili tako nešto. Sutra nas čeka let za Evropu od prvo 12 sati do Istanbula i posle 2 sata do Beograda i to je to, čujemo se.